U utakmici četvrtog kola Super lige Srbije u nedelju od 17 časova na stadionu na Banjici rad dočekuje ekipu Partizana. Ova utakmica bit će odigrana bez prisustva publike. Mnogo važna utakmica za Partizan. Posle pasmana u grupnu fazu Lige Evrope i veoma teška utakmica. Iz viša razloga. Prvo, imamo veliko poštovanje prema radu kao klubu, iznad svega prema ovom igračkom kadru koji je trenutno na Banjici i treneru koji vodi taj klub, to su i demonstrirali u dosadašnjem toku prvenstva. To su glavni razlozi zbog čega nas očekuje jako teška utakmica. Sa druge strane, igramo u jednom potpuno nefutbolskom ambijentu, bez publike, ispražnjeni, umorni od putovanja i emotivno i fizički u baku i prosto cilj je veoma jasan. Moramo naći načina, naći igrače koji su u ovom trenutku motivisani, i napraviti postavu koji može da izađe na banjicu, da igra jednu ozbiljnu utakmicu sa ozbiljnim protivnikom, kakav rad jeste i da zabeleži nova tri boda, ostavi partizan u borbi za prvo mesto u našem prvenstvu.